Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati jedno postno jelo, starinsko jelo, možda zaboravljeno, pa da ga oživimo i da pripremimo za ove postne dane jedno baš zanimljivo jelo. Radi se o pasulju, kao što vidite, ja sam ga prethodne večeri pokisla, znači i evo vidite kako je lepo nabubreo. Pravit ću ćufte na prazi luku. Tu imam 700 grama pasulja, koga sam kao što rekoh potopila. Jedino što ću dodati u tom pasulju je jednu glavicu crnog luka. Pokušajte da što sitnije narežete crni luk. Kao što vidite, nakon što sam narezala crni luk, ubacit ću u šerpu, normalno dodati vodu i na tihoj temperaturi kuvat ćete pasulj, dodat ću još malo vode, da se on lepo skuva, da bismo mogli da ga ispasiramo. Evo pogledajte kako lepo izgleda pasulj, skuvan je. Dalje šta mi je potrebno je jedna vezica manja peršuna, beo luka, začinske paprike, ja sam uzela crvenu, so, suvi začin, biber, ulje i normalno prazi luk, treba mi još i prezla. Prvo što ću krenuti je da izrežem prazi luk, režite ga sitnije, a možete i na kolutiće, možete ako je veliko samo ovako na pola prerezano, evo ovako, da bi se on baš i onako lepo primetio u samom jelu. Kao što vidite, prazi luk sam izrezala, dodat ću ulje, jedno 150 ml, i uključit ću da se to lagano dinsta. Pasulj ću prvo izgnječiti ovom presom i napraviti poput pirea od pasulja. Bilo je tu malo vode, ali sam ja tu vodu iscedila, jer ne bi trebalo da ima vode, trebalo bi da se lepo ovako skuva, ali da iscedimo višak tečnosti. Nakon što sam ispasirala lepo pasulj, dodat ću iseckan sitno peršun, nakon peršuna dodat ću ovako jednu punu kašiku začinske paprike, možete i malo više. Dodat ću bibera. Začine možete dodati po svom izboru. Dodat ću suvog začina. Malo soli i dodat ću belog luka. Belog luka možete sitno iseckati, a možete i kroz presu istisnuti beo luka. Nakon što sam dodala sve začine, beo luka, znači i ostalo, dodat ću
jedno 3 kašike pune prezle. Normalno sve ćemo sjediniti, pa ćemo vidjeti da li treba još, jer ovo je postno jelo. Ne smijemo dodati ništa što bi učinilo malo ovako gušću smešu. Jedino što možemo dodati je normalno prezla. Ako treba, dodajte još malo da biste mogli da pravite ćufte. Evo ovako, pripremila sam, dodala sam još jednu kašiku prezle i ovako ovdje mi treba prezle i jedna mala posudica sa vodom da bih kvasila ruke da mogu da pravim lepo ćufte. Pražnjak koji se prodinstao jednostavno ću izručiti u jednu tepsiju i lepo ga rasporedite po tepsiji. Evo kao što vidite, pražnji luk je tu. Normalno pokvasit ću malo ruku, pokvasite kašiku, izvadite količinu koja mislite da bi odgovarala količini jedne ćuftice. Ovako lepo pravite ćufticu i malo je uvaljite u prezlu i rasporedite po pražnjem luku. Evo, vidite kako izgledaju ćuftice na luku. Ovdje sam stavila jedno 100 ml ulja. Pripremit ću zapršku, ali ne klasičnu zapršku. Znači zapršku samo ću zagrejati ulje i dodat ću, ugasit ću znači ovaj ringlu da ne bi izgorela paprika. Dodat ću papriku i preliti preko ovih ćuftica, a onda idu u zagrejanu rernu na 200 stepeni. Nakon što počne ovako da miriše, ulje je već zagrejano. Dodat ću, kao što rekoh, alevu papriku i odmah samo izmešajte malo, odmah preliti preko. Nakon 20 minuta u rerni na 200 stepeni vidite kako su ćuftice, kakav izgled su dobile. Stavit ću peršun na preko, sačekat ćemo malo da se prohladi, pa onda možemo da sipamo i vidimo kako izgleda naš predivan pasulj, naše predivne ćuftice na luku. Evo, naše ćuftice su se prohladile i ja mogu da ih lagano sipam. Oni su klasične ćufte kao od mesa, da su čvrste, ne su malo ovako mekše, ali su zato jako, jako ukusne, verujte. Pokušavam kašikom, ali morat ću malo većom kašikom da ih sipam. Ovako. Evo, pogledajte kako one zaista predivno izgledaju, a verujte, i predivnog su ukusa, iako je ovo postno jelo, starinsko, ali zaista ukusno. Pražnji luk je upio, znači prešao je u same ove ćuftice, tako da su one dobile i miris i ukus od pražnjeg luka. Možete staviti ovako malo peršuna, uz to dodati neku salaticu i dobit ćete savršeni postni ručak. Dragi moji prijatelji, ovo je zaista jedno fenomenalno jelo, jedno zaista ukusno i zasito jelo, pogotovo u dane posta. Ja se nadam da ćete isprobati i da će vam se ovo dopasti. To je bilo za danas sa mog kanala, vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal. Jedno veliko ćao, prijatelji.